Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u YouTube Rase. Danas ćemo igrati Agario. Naš nick će biti YouTube Brothers. Pa da krenemo, znači ljudi, nisam s njima Agario niti sam igrao. Pa evo, jedna epizoda da oplovimo. Jučer smo radili Minecraft preživljavanje, što je ekstra. Ekstra mi se svidao klip, znači ubacio sam onu sliku na videu i mnogo sam nešto naučio. Hvala vam ljudi na ovih 135 subscribera i ljudi od srca hvala što ste podržali moj YouTube kanal. Da, dobro, evo Sisi, ne Sisi, ne, samo ne da opališ, ne, evo bananu, samo polje bananu, ajde, čip, ne, a ne brate, ne se, idemo iz početka, mislio sam da mu gurnem čip, ali nema veze, idemo opet, znači sad ćemo malo sakupimo ovoga, ne, evo, plava boja je moja najmiljenija. Ovo ako ne budemo, a ovo baguje, vret. Baguješ. Serveru baguješ. Molim te, prestani da baguješ, samo ne sad. Dobro, baguje pomalo, ali ništa strašno. Ok, samo šemo ciki legend, da me ne juri, ekstra. Ajde, vraćam se dokle ne prođu bagovi. I evo nas nazad. Idemo YouTube Brothers i to. Ovaj server sam promijenio, pošto na ovome je puno baga, a ovome je malo manje. I na ovome serveru malo brže rastete, ljudi moji. Ima više ovih kuglica, vidite kako brzo raste. A tamo nisam mogao da stignem, brate. Pa poslaću vam IP do ovoga Agario servera. Ok, ova mi je malo pomogao. Aha, dobro. A ovdje nema nikoga što je ekstra. Ovaj Ajvar i ovaj će da ode. Ekstra. Sad ovaj Daka, Srbija. Samo nemoj da me pojedeš, snima se. Ok. Evo ga Ajvar. Opet sam bojao Ajvar. Ekstra. Dobro ljudi moji, u sljedećoj epizodi ćemo da radimo Minecraft preživljavanje ili The Bridges. Biće to nešta. Pa sad više i više izbacim klipove jer imam sad vremena, počela je škola pa nisam mogla da snimim klip. Ovaj hit, ne bro. Samo ne da me pođeš. Ne molite. Nemo molim te, ne Srbijo. Srbijo, pa snima se. Ne, Srbijo. To, uđi u mene, to. Ne. Ja sam ova Kroatija da me... Ok, ljudi moji. Pojeli su nas momci i to jako dobar tim. Dobro, nema veze. Ne, geni, ne me pojedeš. Ovdje ima jako dosta Balkanaca, tako da ima puno srpskih imena, svašta ima. Čak, brate, imaju i ne znam koji su, znači svi, brate, na ovom serveru. Ovaj server je jako pun i ja volim ovaj server da igram. Evo ti Ajvar, pošto si malo prije pomogao. Ok, ljudi moji. Ajvar me prati, može doći tim, hoće tim da
Timoće, hoće tim. Napadnemo. Ajde, baci mi. Nema veze. Ne znam da Timor. To je ekstra. Mislim, nije ekstra. Ne znam da Timoš. Ok, ovaj razred FTV, on je malo manje mene. Evo me pičkice. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!